Ja bez nje ne mogu. Evo ja sad s tobom pričam, a nju vidim. Ja tebe na nju ličim. A sad da pređemo na stvar. U drugom sam stanju. Ko trudan? A tvoje šćer? Hoće Petrašin da se ženi. Ne bi moja kova dala da je neko pipne prije braka. I da oću tebe. Ili ni jednu drugu. Druže Lazo, sreća rad. Zdravo. Drugarice Klara, Jamonkat. Köszönjük szépen! Karem. Šta si ti? Vegetarijanac. Pa neka si moš malo mesa. Vidove balerine kako skakuće. Evo nek skakuće. Curi vam med. Ovo je konzervativno selo, ne može se kupat gola. Evo kako ću da se kupam, obučena. Ne da ste građeni, no... Za sebe ću doklen sam pri umu dići spomenik i s popom ću u zemlju. Koliki je krst, majko moja. Ovoliki nećeš ni na Cetinje naći. Ako ću ja ocat s tobom govoriti bez levora, oca mi jebi. Nećemo se jebat, tata. Hapsi, prele. Hapsi, Bog te jebo. Koga? Ču koga? Sve redom. Snjevala sam te ko ti letiš. Put mene. A ja taman ovako raširila ruke. Kad odnekud. Kad odnekud, tata.